pravimo kajganu sa paprikom i feta sirom. Ide je 2 paprike isečene, ja sam da bi onako dekorativnije bila jedna zelena, jedna crvena, feta sir 50 grama, malo soli, posolit ću manje i papriku i jaja zato što je feta sir već slan. Prvo se stavlja paprika u tiganj da se isprži. Papriku malo posolim. Kad smo papriku malo prepržili, dodajemo feta sir. Sada na kraju dodajemo jaja.